Tomaggio, acce che? Mangio, Cosa tutti e Gita San Andres, ti stavo unic malo no. Siamo si schinose, torna. Basta paese torno, pipi. Padal. Вот я писал, на что глянь, она как чудо летит, мол, Ай. как он улетел, кочил. Не мисли да имаш ту гаражу, ја може. Ја ти запали. Prsten. A možete prsten? Pa ovako ja budu i to ti je tu parking mestašce. Pa ajde izađe da. Pa da. Idemo na čeo da iđemo. I terat ćemo ispod mosta jer tamo je kosta da te jebi ispod mosta. Evo znači sad ideš ovde. Sad se vraćaš u rikver. Ići ovde pa krećeš ideš. Shit. Quando mi dai tu? Allora, ciao, devo dire.